Stipendija koja se od 2010. godine dodeljuje talentovanim i uspešnim učenicima i studentima dobila je ime Dositejeva stipendija. Milica Radumilo iz naselja Banovci Dunav, koja se sad nalazi na master studijama menadžmenta kulture i medija na Fakultetu dramskih umetnosti, smatra da se do ove stipendije koja im je uručena na Kolarcu stiže velikom posvećenošću. To se tiče stipendije, svakako mi znači najviše kao neki vid podrške da sam na nekom okej putu, da sam na pravom putu i da prosto radim nešto što je očigledno dobro i za mene, a nadam se i za okruženje. A šta ti to radiš? Zašto si se odlučila upravo za kulturu, za medije, za produkciju, da se možda vratimo unazad par godina kada si krenula na studije? Pa kada sam upisivala Fakultet dramskih umetnosti, mislim da nisam ni bila svesna koliko je u stvari značajna profesija kojom ću se baviti. Kultura je nešto što nas povezuje, nešto što objedinjuje neki naš zajednički identitet, što je naročito isto važno kada se radi o nekim manjim lokalnim zajednicama, zato što je upravo to nešto što će zaokružiti zajedničke vrednosti čitave te zajednice i potvrditi kojim pravcem želimo da idemo. I to je za mene u suštini kultura i bilo da se ona ispoljava kroz film, kroz pozorište, kroz radijsku umetnost, kroz književnost, svakako je važno da svi u njoj učestvujemo, da svi nju gradimo, a opet je na nama kao mladim menadžerima i producentima u kulturi, a i starijim menadžerima i producentima u kulturi, da nekako taj put usmeravamo, oblikujemo i zaokružujemo na način koji odgovara svima. Dakle, nakon osnovnih usledile su master studije. Tako je. Nakon što sam završila menadžment i produkciju pozorišta, radija i kulture na Fakultetu dramskih umetnosti, upisala sam master studije menadžmenta kulture i medija, što je zapravo praktično kao neki vid nastavka osnovnih studija u vidu istraživanja pojedinačnih nekih oblasti. Šta te to interesuje kada govoriš istraživanje nekih oblasti? Pa trenutno radim na tome da napišem master koji će više biti usmeren ka medijima, kao mestu koje nas opet oblikuje na neki način. Najviše ću se baviti istraživanjima data podaci koji se prikupljaju nama, utiču na nas i dalje usmeravaju naše interesovanje, što je neka tema koja verujem da će biti prilično važna za budućnost i važno je da se o njoj govori i da se o njoj istražuje, uči i piše, tako da bih voljela da to bude neki nastavak nekog mog istraživačkog rada, ali naravno u praksi sam i dalje ostala verna i pozorištu i kulturi i naravno evo sad radim i na snimanju filma, tako da nekako sve to ide zajedno. Ja sam trenutno angažovana kao asistentkinja produkcije za produkcijsku kuću Balkanik Media, koja sarađuje sa američkom produkcijom i zapravo postavlja čitav taj servis produkcije u Srbiji, što je izuzetno značajno i za našu ekonomiju, ali i naravno i za neke umetničke udruživanja i upoznavanja i razmenu nekih iskustava, tako da je to nešto što je poprilično interesantno u ovom trenutku. Ne bih mogla sada nešto više da otkrivamo o samom filmu koji se snima, ali verujem da će biti propraćen i već sada poprilično jeste. Mislim da je to jedna divna prilika i vrlo sam zahvalna što sam deo te priče. Osvrt na subotu, na prijem na Kolarcu i uručenje stipendije. Pa, uručenje stipendije neočekivano svečano, poprilično naročito za nas sa Fakulteta dramskih umetnosti, jer smo mi malo navikli na neformalnije prijeme i dočeke. Svakako je lepo što nam je priređena svečanost. Mislim da je to nešto da je pokazalo koliko su studenti važni i neočekivano, zaista. Lepo i neočekivano. A ocene u indeksu? Ocene u indeksu na osnovnim studijama su bile 9,8, čini mi se. Na master studije ćemo videti s krajem ove godine kako će biti. I ti si se u stvari potpisivanjem ove stipendije obavezala da ostaješ u zemlji narednih 5 godina. Naredne 3 godine, tako je, da. Da, obavezala sam se da ostajem naredne 3 godine. Mislim da je to nešto što bih voljela da pokušam i voljela bih da ohrabrim neke ljude da takođe zajedno pokušamo da izgradimo svet kakav mi želimo ovde, a
tek onda da razmišljamo o nekim putevima dalje. Naravno, sarađujući sa inostranim partnerima iz čitavog sveta, zašto da ne? Ali opet ako pođemo od svoje sredine, mislimo mala sredina, tu podniknu nekad veliki ljudi, upravo i lokalna radio televizija Stara Pazova koja promoviše mlade talente, da li smatraš da su ovakve medijske kuće potrebne? Jesi stručna da odgovoriš na ovo pitanje? Da, mislim da su itekako potrebne, baš zato što su jedino lokalne medijske produkcije sposobne da zaista prepoznaju potrebe svoje zajednice. Kada imate neku veliku medijsku kuću, teško je obuhvatiti sve različite zajednice u različitim krajevima države. Neki bi rekli da je Srbija mala, ali Srbija je poprilično bogata i raznim nacionalnostima i raznim običajima, tradicijama, potpuno različitim načinima života. I nekako baš male i manje lokalne zajednice i medijske kuće u tim lokalnim zajednicima mogu da budu nešto, nekakav reprezent onoga što oni misle i da šalju njihovu poruku i njihove misli negde dalje. Milica Stošić je mlada i uspešna devojka iz naselja Banovci Dunav. Studentkinja je 6. godine stomatologije i jedna je od onih mladih i uspešnih ljudi koji su imali prijem u Kolačevoj zadužbini i koja je dobila Dositejevu nagradu. Milice, ja ti čestitam. Reci mi na početku kakva je nagrada u pitanju, a onda ćemo malo više o tome šta ona tebi znači i kakvi su tvoji planovi. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Dositejeva stipendija predstavlja jednu od najprestižnijih nagrada iz sfere obrazovanja i zaista velika čast biti u grupi najboljih studenata u celoj zemlji. Ona podrazumeva i novčanu nadoknadu od 30.000 dinara 10 meseci. A pored toga potpisali smo i ugovor kojim se obavezujemo da ćemo u zemlji raditi u narednom vremenskom periodu od 5 godina. Šta ti planiraš da radiš? Ti si student stomatologije. Pre svega moram da završim fakultet. Ostao mi je još jedan ispit i diplomski. Po diplomiranju čeka me staž u trajanju od 6 meseci, a nakon toga kreće potraga za poslom. Da li će to biti neki dom zdravlja ili neka privatna stomatološka ordinacija, vidjet ćemo još gde će me put naneti. Kako je bilo na samom prijemu? Prijem je bio vrlo prijatan i svi smo u njemu uživali, pored toga što su nam uručene nagrade. Upućene su nam vrlo lepe reči i podrške i hvale, kako od predsjednika države, tako i od ministra Vanje Udovičića, ministra omladine i sporta, koji nam je dodelio ovu stipendiju. Nije lako stići do ovog nivoa, stići do Dositejeve stipendije. Mnogo truda, rada, odricanja, pretpostavljam, i najviših ocena u indeksu. Jeste. S obzirom na to da studiram stomatologiju koja traje 6 godina, dug je put bio do ovde i trebalo je uložiti, kao što ste rekli, dosta truda i rada i strpljenja i vremena, ali se trud uvek isplati na kraju. Tako da sam jako zadovoljna. Kakav si student? Odličan, imam visok prosek čim sam dobila ovu stipendiju. Možemo li da čujemo taj prosek? Može, 9,48. Odlično, čestitam. Hvala. Zašto stomatologija? Stomatologija jako mi se svidela još u toku srednje škole. S obzirom na to da sam išla u gimnaziju, imala sam široki izbor kada sam završavala školu, mogla sam da odaberem bilo koji fakultet. Ali stomatologija mi se posebno dopala iz tog razloga što rad sa ljudima mene ispunjava i sama profesija je vrlo lepa, vrlo zahvalna, s obzirom na to da su ljudi jako zahvalni kada im pružite nešto što oni dugo žele, a svako želi lep osmeh. Dakle, pred tobom je još jedan ispit, diplomiranje, zatim pripravnički staž. Ajde kažem, u nekom narednom periodu neko tvoje razmišljanje da ideš na specijalizaciju, da li bi možda želela da se baviš dečijom stomatologijom, preventivom, odraslih ili već u kojoj oblasti bi volela da daš svoj doprinos? Sviđa mi se više specijalizacija. Svakako da bih voljela u nekom periodu da upišem specijalizaciju i da se usmerim u nekom pravcu. Za sad me interesuju oralna hirurgija i parodontologija.
tako da ćemo videti u buduće gde ću se tačno usmeriti, još uvek nisam sigurna ka kojoj grani tačno, ali otprilike u tom pravcu bih išla. Kažu mnogi, medicina, stomatologija, vrlo zahtevni, teški fakulteti. Kada si rekla trebalo je mnogo truda odricanje, šta to znači? Odrekla si se nekad neke žurke, neke proslave, sedela u sobi zatvorena ili si imala vremena, a da kažemo, za neki svoj, za neki ventil da negde odeš, prošetaš, ipak se družiš, ne možeš biti u sobi zatvorena? Naravno, sve je stvar dobre organizacije. Uvek se može naći vremena i za druženje, i za izlaske, i za neka putovanja, što da ne, ali uvek je na prvom mestu bio fakultet. To mi je bio prioritet sve ove godine, odnosno htela sam da sve obaveze prvo na fakultetu završim, a tek potom su dolazile sve ostale aktivnosti, obaveze, uživanja i tako. Kada govorimo o tom zaposlenju, o ostajanju 5 godina u državi, da li već vidiš negde sebe tu u Banovcima ili bi možda htjela negde u Staropazovačkoj opštini ili možda te prestonica privlači? Pa, meni se jako dopada ovde i ja bih voljela da ostanem ili u Banovcima ili u opštini Stara Pazova. To bi mi baš bila velika želja. Nisam ljubitelj velikih sredina, urbanih sredina i grada, ali ukoliko bi našla posao tamo, ukoliko bi me put prosto naneo ka gradu, što da ne. I kada se vratimo samo na ono odricanje, na taj trud, imaš li neku poruku, neko viđenje? Često čujemo da je obrazovanje nekako u zapećku, da nam nije dobro, da mladi ne dobijaju dovoljno obrazovanja. Sada li to zavisi od samog pojedinca ili od celog sistema? Ali kakva je neka tvoja poruka budućim generacijama? Ne mogu svi biti stomatolozi, mora neko da bude i majstor koji će nam popravljati, na primjer, klima uređaja, sad je vrućina, pa mi je to palo na pamet. Ali treba ulagati u sebe ili kakva je tvoja poruka u tom smislu? Slažem se potpuno sa vama. Do svakoga je od nas koliko će truda uložiti i koliku želju i motivaciju ima da se određenim poslom bavi. Mislim da svako treba negde da se pronađe. Nebitno da li je to stomatologija, medicina, biologija, neki zanat, što da ne. Potrebno je da svako svoje usmerenje nađe i trudi se da bude najbolji što može u tome. Da li sistem valja ili ne valja, nije na meni da sudim, ali ono što sigurno znam jeste da svako treba da krene od sebe i da pokuša da bude najbolji što može uvek, tako da će se sve isplatiti na kraju. Još jedna Dositejeva stipendija stigla je u Staropazovačku opštinu, konkretno studentkinja Novosadskog univerziteta, a naša Staropazovačanka Nina Čortan, koja je pre neki dan diplomirala na odseku psihologija, takođe je jedna od dobitnica ove prestižne stipendije. Nina, ja ti čestitam. Reci mi, kakav je bio put od početka studija do stipendije Dositeja? Pre svega hvala na lepoj nami, hvala na čestitkama. Pa nekako da vam kažem sada, onako kad se osvrnem na ceo taj put, nekako mi je baš brzo prošlo, ali mislim da je zaista bilo uloženo dosta truda, rada, vremena i energije. Bilo je stvarno dosta odricanja. Mislim da je jedan ovakav uspeh stvarno treba čovjek da se odrekne nekih stvari, onako nekih možda uživanja da bi došao do ovoga, ali mislim stvarno ako imate neku jaku motivaciju i želju i ako volite to što radite, da će ovo nekako prirodno doći. Čega si se ti odrekla? Pa znate kako, neko nije baš uvijek bilo tih nekih izlazaka, možda su te neke onako godine više obeležene onako izlacima jel non stop, ali mislim nekako sam fakultet stavila kao da mi bude prioritet, tako da naravno uvijek sam se trudila da ispoštujem jel i moje društvo i sve bližnje, ali nekako nekih jel stvari u nekim momentima nije baš bilo, nisam baš mogla da ispunim jel. A šta ti je bila motivacija i zašto je odluka pala na psihologiju, ako sam dobro čula? Ti si završila Staropazovačku gimnaziju. Tako jeste. Nekako mi je uvek psihologija bila želja. Uvek me to zanimalo kako nekako bolje da razumem ljude, kako ja da to shvatim neke različite priče, kako da priđem ljudima, kako da im pomognem. Tako da to mi je bila stvarno jedina želja i eto, hvala Bogu, uspjela sam da prvenstveno upišem i ovako da završim. A što se tiče neke motivacije, ne znam, uvijek sam nekako težila ka tome da dam svoj maksimum, stvarno u svemu što radim. Ja jesam nekako perfekcionista i onda se uvijek trudim nekako da stvarno pokažem to što mogu. I prvenstveno nekako zbog sebe, jer mislim
da nekako mogu i kažem, da pokažem sebi da je to to. I tako mi je bilo stvarno u svemu što sam radila i nekako me je to stvarno onako nagonilo da budem još bolja i bolja. Diploma osnovnih studija je u tvojim rukama. Kakvi su planovi dalje i šta ti znači i na šta te obavezuje ova stipendija sada? Tako, rekli ste baš ovo 24. juna sam diplomirala, ali nastavljam dalje, idem sad na master. To bi trebalo negdje da krene od oktobra, novembra. Pa imam neke planove kasnije što se tiče psihoterapije. Tu bi mi trebalo još 4 godine da završim ovaj neku obuku. Tako da, mislim, još imam, jel, dosta je predano što se tiče edukacije. A što se tiče ove Dositejeve stipendije, neka onako obaveza, jel, od strane države jeste da radimo minimum 5 godina u našoj državi ili da budemo 3 godine u okviru Nacionalne službe za zapošljavanje. Tako da, mislim, to mi stvarno ne predstavlja neki problem. Ja sam i planirala da ostanem ovdje da radim. To je što se tiče nekih naših obaveza i nekih još protokola koje smo morali da ispoštujemo, recimo da damo ispite u roku, da to bude neki određen prosjek i slično. Tako da nisam, da kažem, neko težila tome, sad moram. Kažem, sve je došlo nekako prirodno i eto, mislim, drago mi je naravno zbog toga. Koji je tvoj prosjek? 9,80. Je tad bio, sad je malo veći. Ti si bila na dodeli u Novom Sadu, tačnije u Petrovaradinu, za razliku od studenta Beogradskog univerziteta za koje je prijem priređen u Kolarčevoj zadužbini. Tako je, ove godine su država tako omogućila da i mi koji smo na Novosadskom univerzitetu primimo tu diplomu i bilo je stvarno i dosta studenta i lep je naravno bio ambijent i stvarno onako lep osjećaj kad si među najboljima u državi. A kada sad razmišljaš o toj budućnosti i kada kreneš od one tvoje želje da pomogneš ljudima i da ih razumeš, gde vidiš sebe kao školski psiholog, kao klinički psiholog, kao psihoterapeut ili gde misliš da bi bila najbolja i šta te nekako najviše privlači, koji vid pomoći ljudima? Pa ja sam onako dosta stvarno s sve strane. Želila bih da što više onako obogatim svoj korpus znanja i svega jel što mogu, ali neko za početak ja sam odabrala smjer industrijsko-organizacijske psihologije. To bi značilo recimo da mogu da radim kao HR u nekim kompanijama i slično, ali kao što sam već rekla, želila bih da završim i što se tiče psihoterapije, pa recimo da otvorim nešto svoje. Ali nekako ne mogu sad striktno da kažem jer stvarno ne znamo šta će nam se sutra desiti i ne mogu sada predvidim unaprijed, ali što se tiče stvarno bi voljela da imam što šire znanje da mogu da primijenim u različitim sferama psihologije. Tako da eto, za sada nekako te dve oblasti bih voljela da spojim, a sad ili danas, sutra, to vidjet ćemo šta će tačno biti. Nedavno na proglašenju đaka generacije u Staropazovačkoj gimnaziji čula sam da mladi ljudi kažu da se nekad nepravedno mladim ljudima pripisuje epitet da nisu dobri, da nisu vredni, marljivi itd. Da je upravo to suprotno, što dokazuju i ovi brojni uspjesi upravo mladih ljudi iz Staropazovačke sredine. Pa, prema tvojoj oceni kao mladog psihologa ili psihološkinje, kakvi su mladi ljudi? Pa znate kako, ja nekako... Možemo li generalizovati? Da, pa to sam htjela da kažem. Mislim da stvarno ne treba da imamo te neke, tako reći, ajde, ni stereotipe, ni predrasude, da stavljamo pred bilo koga, niti da previše generalizujemo. Naravno, ja mislim da svako kogod želi nešto, kogod ima neki veliki motiv, kogod se truje da će to da mu se nekako da mu se vrati i da se nagradi. Tako da ne slažem se sa tim da mladi nisu vredni. Kao upravo što ste rekli, imamo toliko brojnih nagrada, ne samo u okviru nauke, nego recimo u okviru sporta i svega. Tako da to je samo produkt jednog truda i volje tih mladih ljudi. Tako da ne bi se tim složila i neko pre svega bi stavila to da ne treba tako dihotomno da razmišljamo jel da ili ne. A naravno, mislim, toliko je primjera da su mladi stvarno vredni, da se trude i mislim da je to neka budućnost na mladima, jel? Kao što kažem, na mladima sve to staje, jel? Stipendiju Fonda za mlade talente Republike Srbije dobila je i Tamara Aleksandrovski iz Vojke, budući master inženjer zaštite životne sredine. Upravo sa Tamarom razgovaramo o ovoj stipendiji. Tamara, u sve čestitke. Hvala. Pitanje je šta ti znači ova stipendija i koliko ti znači? Pa, ova stipendija je jako veliki podstrek za nas mlade, za budućnost i za neke buduće uspjehe, ali također i priznanje za sve ono što smo uradili u prošlosti u toku naših studija. Šta si ti to sve uradila kada to kažeš? Verovatno misliš koliko si truda uložila, koliko odricanja? Pa, studirati nije tako jednostavno. Osim što se ulaže trud i vreme, ulaže se također i novac, to je novac naših roditelja. I jako je lepa stvar što mi možemo na neki način da se osamostalimo čak i pre završetka studija uz pomoć ovakvih stipendija poput Dositeje. U vreme kada smo dogovarali ovaj razgovor, ti si spremala ispit. Kako je taj dan ispita završen i šta sad dalje? Pa, ispit je vrlo uspešno završen.
desetkom kao i svi drugi ispiti. Sada predstoji jedan letnji odmor, nakon toga u septembru odbrana master rada, a onda ćemo za buduće videti, idemo u neke nove pobede. Jesu li bile sve desetke? U stvari za ovu stipendiju moraju biti visoke ocene. Moraju biti visoke ocene, ne moraju da budu sve desetke. Ja sam takav student i u toku osnovnih studija i u toku master studija imala sam sve desetke. Tako da, eto, to je još jedan rezultat mog truda, rada i odricanja. Zašto zaštita životne sredine? To je za mene jako teško pitanje, ali istovremeno i jako lako. Sada već znam da je to moj poziv, međutim nije bilo lako odabrati. Iskreno, počela sam da se interesujem za ovo već krajem osnovne škole i tada sam odabrala srednju hemijsku školu, smer tehničar za zaštitu životne sredine. To je jako lep smer za koji inače nisam znala ranije da postoji, tako da je to još jedna stvar za koju mogu da se interesuju naši školarci iz osnovne škole. Postoji takva neka škola gde možete učiti o zaštiti životne sredine, a nakon toga jedini logičan korak za mene, budući da mi se to jako dopalo, jeste bilo da upišem zaštitu životne sredine. Imala sam nekoliko mogućnosti, međutim, inženjerstvo je nešto što me najviše zainteresovalo. Gde je bila srednja škola? U Novom Sadu, takođe kao i fakultet. Dakle, ti si student Novosadskog univerziteta, a kada je u pitanju zaštita životne sredine i tvoj master rad, čemu posvećuješ pažnju? Pa, moj master rad će da se bavi uklanjanjem farmaceutika iz vode. Inače, celokupno moje akademsko obrazovanje bilo najviše fokusirano na zaštitu i upravljanje vodama, tako da je i moj diplomski rad bio vezan za uklanjanje pesticida iz vode, tako da u nekom sličnom maniru ćemo da nastavimo i u budućnosti. Je li to glavni, najveći problem zaštite životne sredine ili da li možemo nekako da generalizujemo gde najviše grešimo, gde ima najviše otpada i šta najviše šteti našoj životnoj sredini? Jako je teško generalizovati i potpuno je drugačije pričati o tome u nekim akademskim krugovima i onome što je zaista realnost sa našim građanima. Mislim da naši građani najbolje znaju šta jeste ključni problem zaštite životne sredine. To je prvenstveno nepravilno odlaganje otpada, zatim niko od nas ne zna kako se kasnije zbrinjava taj otpad. To je ono što u budućnosti definitivno mora da se rešava, a zatim problem je i voda za piće za koju ne možemo biti u potpunosti uvereni da je ono što mi zaista treba da pijemo. Tako da, osim tih segmenata zaštite životne sredine, takođe mora da se poradi i na informisanju građana. Evo, možda je ovo samo jedan uvod. Ovo je možda samo jedan uvod u neku od sledećih priča sa tobom o zaštiti životne sredine. Reci mi, kada je u pitanju motivacija, visoke ocene, sad i ova stipendija, šta ti to motivisalo, šta te podsticalo da studiraš i da budeš ovako uspešan student? Pa mislim da je prvenstveno najbitnije da se u nečemu osoba pronađe. Kada znate da volite to što učite, onda vam sve drugo mnogo lakše pada, a takođe svi mi imamo neki svoj cilj i ako idemo ka tom cilju, a moj cilj jeste bio da budem uspešan student, da bi mi to kasnije otvorilo mnoga vrata za neki moj profesionalni uspeh, onda ništa ne pada teško, stvarno. Jeste to mnogo odricanja i mnogo vremena uloženog u učenje, ali ne mogu da kažem da sam zbog toga morala bilo šta drugo da zanemarim. Sve se može kad se hoće. Gde vidiš sebe u budućnosti? Najviše bih volela da stavim svoje znanje i to neko skromno iskustvo na raspolaganje svojoj opštini i njenim građanima kako bismo ovo naše mesto i sva mesta u opštini Stara Pazova ulepšali i kako bismo ih napravili lepšim za život. Da ne bacamo otpad, da ne pravimo nered gde god se okrenemo, posebno da vodimo brigu o vodama. Neka tvoja poruka za kraj ovog razgovora svim građanima upravo povodom zaštite životne sredine. Moja poruka bi bila samo da verujete onima koji su stručnjaci, verujte im sve što vam kažu, zato što stručnjaci vam žele sve najbolje i stručnjaci su tu da vas edukuju, a bez edukacije ne možemo ići napred. Dakle, edukacija, a složit ćeš se sa mnom da svako mora da pođe i od samog sebe, da povede računa dakle, o onim osnovnom odlaganju smeća i svaki pojedinac može mnogo da doprinese celokupnoj sredini. Tako je.
Hvala ti na ovom razgovoru, sve čestitke na ovoj stipendiji. Nadam se da ćemo se ponovo videti, da će biti prilika da razgovaramo o ovoj zaista lepoj, ali preko potrebnoj temi kao što je zaštita životne sredine. Hvala vama na pozivu i hvala vam na čestitkama i također se radujem našim budućim razgovorima. Dakle, bila je to Tamara Aleksandrovski iz Vojke, budući master inženjer zaštite životne sredine, četvrta dobitnica Dositejeve stipendije iz Staropazovačke opštine.